Nema vremena nešto da ide, ide. Ajmo polako. 3, 4, 3. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Naše peki rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo! Ajde. Još! Bravo! Bravo. Ajde, ajde još jednom. Ajde još jednom, samo da, da ovaj... Da pušeš, ajde. Ček. Dobro, vlasa slik. Čekaj, hoćemo, nego daj sad još snimimo to. Ajde, puši. 3, 4, sad, ajmo. Ajde, ovo je zajedno. Pušite, pušite, pušite. Bravo. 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 A da nam dugo živiš ti? Ajde. Danas nam je divan dan. Opet sama, ajde ti sama. Divan dan. Naše friki. Jako, ajde sama. Rođendan, živela, živela. Više sa nam bila. Živela. Sa puši. Aj sa puši. Oduvat ćeš mi tortu. Oduvat ćeš mi tortu. Polako. Ajde. Polako. Bravo. Ajde. A sad onu, da nam dugo živiš ti. Ajde sama i jako. Nije, pa to neće. Čekaj. Da nam dugo živiš ti. Živiš ti. Živiš ti. Žele drugovi. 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 Živeo. Živeo. I sreća nam bio. Živeo. Živeo. I sreća nam bio. Živio. Aj puš, puš. Jako. Bravo, dođeš mi tortu. Dođeš mi tortu, devoj.